Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Zbirka pesama Ljiljane Prtina, Duša, duše moje. Od divnog svetlog izvornog petka, rukom pod ruku, kao u vodi prelepog buka nekada davno, tada je rukom pozvana ruka stigla u svoju nadvečno trajnu jedinu luku. Vasijanskog buka tajna, od divnoga svetlog dana, božanstvena, zavičajna, jeste život, izvoriće, put, istina, beše, biće, ljubav naša. Poštovani gledalci, čuli ste jednu lepu pesmu. Ljiljana Prtina je moja večerašnja gošća. Dobar večer, dobro mi došli. Dobar večer, bolje vas našli. Kako se zove ova pesma? Ova pesma se zove Vasijanskog buka tajna. Inače je ona jedna od vodilja same zbirke pesama koja je na neki način onako baš prožeta tom idejom, bukom koji se nalazi na koricama zbirke pesama. Inače je iz rodnog sela moga oca, prelepo jedno prirodno okruženje, divan vodopad zapravo, buk. Kod nas je... A koji je to kraj, da nam kažeš? To je Lika. To je Lika. To je granica između Bosne i Like, reka Una. I eto, inače, selo se zove Donji Štrbci. Ti mi dolaziš sada, si u Banovcima, ali tako, u starim Banovcima, i napisala si svoju knjigu Duša, duše moje. To je tvoja prva knjiga. Jeste. Kaži mi, kako si zadovoljna, koliko ima pesama? Inače, 67 pesama ima. A što ne 70? Pa kao što je broj primjeraka 505, tako smo nešto, eto. Zapravo, bilo je onako koliko je pesama napisano, toliko smo i stavili u zbirku, eto, nije tendenciozno ništa. Kako pišeš pesme, kako nastaju? One me traže, zovu me. Jednostavno, ne daju mira dok ih ne zapišem i dok ih ne uobličim. Inače, dešavalo se veoma često da neku pesmu napišem i sad gledam je kao završenu, međutim idući pogled zatraži da se malo preoblikuje, kao neka vrsta igre. Eto, tako je, takav je doživljaj pisati. Nisam, kad sam bila mlađa, šta više, upravo kad je trebalo da čitamo poeziju i na časovima srpsko-hrvatskog jezika tad, pa onda srpskog, nekako nisam imala strpljenje da čitam pesme. Prelazio mi je pogled i onda nisam imala ni ideju kako bi uopšte moglo da se desi tako nešto, da pesme nastaju, da zapravo postanem pesnik. Onda sam malo razmislila i pomislila, možda je to upravo iz tog razloga da bi taj neki govor bio autentičan, bio on zapravo ono što opisao taj neki doživljaj prirode, svega onoga što što nas okružuje. Zanimljivo je to slovo, pesnik, pa ti si bila i pčelarka. Pčelarka, da. A kako to, žena Prtina, pčelarka, pesnikinja? Krenula tim stopama, a... Da li se neko bavio pčelarstvom, pa si ti... Nekad su se naši preci bavili pčelarstvom, to je bilo davno i to je onako u selu. Verujem da je dosta ljudi imalo po neku košnicu, da li pleteru ili kako je već tad bilo. Naime, moji su, eto, u Lici bili. I naše, inače, pravo staro prezime je Medić. Pa je onda došlo do promene. Kako je sve to povezano? Veoma povezano i prepleteno sve. I to drugo prezime po kome smo mi bili poznati, Prtina, nam je ostalo kao zvanično prezime, ali eto, Medić, pa slovo P, pčelar. Da, i onda je ostala ta ljubav prema prirodi, prema biljkama, prema pčeli, medu. Inače, i majkin otac i majka, baka i deka sa mamine i tatine strane su baš bili okrenuti ka prirodi, posebno mamin otac, Nikica naš. I eto, tako na neki način to se probudilo i u meni, ljubav prema biljkama, prema pčeli, pčelama, medu. Sada si samo članica, ali tako? Sada sam Saveza članica. Pčelara. Evo, da najavimo sajam meda 9. i 10. 9. i 10. 10. februara će biti peti državni sajam pčelarstva. Naš državni, eto, tako da u
biće u Beogradskoj, Beogradskom sajmu. Da. Evo da čujemo još jednu lepu tvoju pesmu. Za koju si se odlučila? Evo, to bi sad mogla da bude pesma koja je inače i za koju smo napravili mali spotić onako na YouTube-u i zove se Da te nasmejem. Ne znam tvoj govor, ne umem reći od puno slova čak ni par reči, ne mogu talas priče da stvorim, ali te volim, baš tebe volim, tvoju toplinu čudesno pratim. Sasvim te moje vodiljo pamtim, pa mogu da te žmureći nađem i kad mrak padne i kad u oblak spušten izađem, iako ne znam da reči udoprem do vrha oštrog tvog bistrog uma, al put do duše, do centra srca, samo s par slova otvorih lako. Stigla polako, sasvim polako, detinjim likom, osmehom dečijim na vrh. Tu plamen postavih večni. Jel pišeš nešto novo? Možemo očekivati neku drugu zbirku, nastavak? Pišem. Postavljam na forumu Pčelarskog saveza, Saveza pčelara Srbije, SPOS-a. Inače, prijatelji sa foruma su pomogli da se zbirka objavi i tu je i zahvalnica za, znači, prijatelje dela, gde su oni pomenuti pojedinačno. Tako da na tom forumu nastaju nove pesme i eto tamo je prva koja nastane, pojavi se tamo. Eto, da se učlanimo i mi u pčelare, u Savezu pčelara, pa da budemo tako raspoloženi, vedri, lepi kao i ti. Je li ima tu neke tajne? Dođite na forum, poznajte divne ljude, tamo ćete naučiti puno toga o pčelama, o još više zavoliti prirodu i naravno otkriti tajne koje je dato da budu otkrivene, a neke i podeliti sa drugima. Hvala te lepo što si bila moja gošća. Očekujem i tvoju drugu knjigu. Hvala vama najlepše. Izvali prijatelji naše emisije, da te pozdravljaju. Hvala, izvolite vi. Da lepo čitamo tvoje pesme. Gledaoce. Tako je, hvala ti lepo.